I pozdrav svima, dušano ovdje iz virtualnog tutoriala. Ovo će biti naša druga epizoda Minecrafta, kao što vidite. Sa nama je i Čoki. Ćao svima. On je novi član virtualnog tutoriala, on će snimati na svom kanalu VT Čoki Games. On će najviše snimati MMO, to jest online igrice. Ako vam se sviđa takav tip igrica, slobodno posjetite njegov kanal, lajkite, šerite, subscribeujte. Link za njegov kanal će biti dole u deskripciji. Ajde sad da krenemo. Znači, kao što vidite, stvorili smo se u cvećnom basenu. Po stoti put. Već 16. put snimamo ovaj klip i nikako da uspe. Uđe neko, prekine klip, zvoni telefon. Znači, ja ne verujem, ono je nemoguće. I to svaki put kad iskidam ovo cveće, ovako uzim i kidam ga. Ne može da kidaš. I onda upadne neko i prekine nam klip. Nemoj da kidaš, opet će ući neko i prekinut će klip. Neće valjda. Dobro, čekaj da smanjim ovo zvuk, brate. Ajde. Tako, dosta. Okej, ajde. Šta je, gdje ja sam, gdje pun sam sa sveću. Ne znam, ajde krenemo da te cepamo ovo drveće. Ja sam krenuo. Jao, vrednica naša. Nego. Ljubi ga majka. Opala. Ako niste primetili, igramo na novoj verziji Minecrafta, to je 1.7.2. U njoj ima dosta novih stvari. Dobro. Mi smo stigli ni da ispitamo čak. Jedna od njih je Red Sand. Što nemamo pojma da je da nađemo. A na šta mu to dođe? To su ti kao delovi, naprimjer tamo gdje je ona pustinja kao. Imaš tu planinu od Red Sanda, od ljubičastog sanda, ima razne sand, znaš. Moguće. Tako, majke mi, gledao sam nešto. Ima i ono kao Arctic, znaš, sve ledeno, ledene kocke. Sad je ono Spurs Wood, ono tamno vudo i još, tamno vudo. Ono tamno drvo je još tamnije. Evo, bilo bi lepo kad bi mogao da te nađem. E, aj dođi vamo gdje sveći. Tu sam. Evo sad im ga. Ti razbijam. Nabavio sam kola, nemam šta ti imao sam nabavio za svaki ključ. Šta si nabavio? Ola i bre, clay. A, ako, ajde da napravim jedan ovaj... Čekaj, ja ću da napravim ovaj... Napravio sam crafting table prvi, haha. Ko ti to kaže? Neko te lagao. Evo, napravio sam i ovo, haha. E, ja sam i to nabavio. Pa što si ti pravio kad sam ja napravio? Zašto je moje lepše. Moje od breze, a tvoje od klasičnog drveta. Nije moje od breze. Ne lažu, tvoje od cveće. Mora da je od cveće, vrata. Mora da je od cveće, nešto je od cveće. Mora da je od cveće. Gle, koliko ima cveće. Gle, pauka, ide ga ubit, nerviram. Gde? Pa nemam pojma, bitno je da ga čujem, zar je važno gde. Pa važno je, brate. Ne važno. Ključi GPS, traži ga. Traženje pauka. We are suspending search. O, burate. Koliko mi je ovo dosadno početak? Da. Početak je svaki dosadno, ali kasnije postoje zanimljivo. Krenemo da nalazimo dijamante, briljante. Aha. Šta bre, to odmah mogu da nađem. Čim ukućim game mod? Kako je game mod? X-ray? Pa možda i preko X-ray, ali lakše mi game mod, samo ukućam u srde diamond. To je to, nađeno. A dobro da nađeš, ne da uzmem. Jo, idem da ubijem ovog pauka, ubijem me, upojem koliko je dosad. Ako me ne ubije sad. Brate, zajebi, kako si ubiće? A onda će nađi mene da ubije. Zar je bit? Nemam pojma da je negdje daleko znam. Mislim, daj. Bito je. Koliko imaš cobblestone-a? 30 nešto. Odlično. Već oko, da istrošimo ovaj pickaxe i idemo da pravimo kuću. E, ovce ja tražimo. Dobar den. Ej, naći ćemo se ovdje, idem ja malo da istražimo ovdje okolinu. Da vidim gdje je najbolje mjesto da napravimo kuću. Ubi ovog pauka.
Naćemo se ovdje gdje su cveće. Da. Kreće da pada noć. Mrak pada. Mada mraka ja samo sam. Vidim, to jest ne vidim. Vidiš da ne vidim. Vidim da ne vidim. Gledaj be još cveća be, brate be. Da pravimo kuću od cveća. E pa, znaš da bi mislim, mogli... Mislim, ovdje ima cave, pošto čujem dva spajdera. Ovdje je to jedan, samo je mutirao. Ej, iskopao sam, sad pike sam. Našao sam prasetine. Ej, našao sam cave, našao sam cave. Ozbiljno. Da bre. I u mojoj blizini. Tu sam negdje, našao sam i ovce. Ajde ubi. Evo, kila mi. Moramo bojice da spavamo da bi... Jel ima dovoljno ovaca? Ima ih. Dobro. Samo da mi ne izleti neki zombi, enderman i tako to na tu temu i gotovo. Jel, gdje će da ubiješ? A za endermana će se malo potrudiš. A ne brate, stanem, samo stanem ispod drveta i on dođe i ne može ništa. Upravo. Samo ga ne gledaj u oči. Ma gledaj ga u oči. Koliko imam 6, toliko nam treba da. Da. Ajde, jem, daj da pojedemo ovo meso. Vidjet ćeš ovdje gdje pravim kućicu. To jest sklonište za jednu noć. Gdje je cveće pa udubljenje pravim. Evo ga zombi, gdje si buraz? I na što sam primetio da je ovo tamnije zelene boje, sugarcane. Šta je tamnije zelene boje? Sugarcane, ono zeleno, kao bambus. Stvarno? A? Dobro, pošto ga ja nisam ni video. Sad ću ti donesem da vidiš. A ne mogu da nađem ono da smo bili. Ajde be umri be kjefer ili dobro. Bravo. Kako je profesionalna kuća sa tim sve. Od blata. Vrlo profesionalno. Like a boss. Ej brate, ja ne znam gdje sam. Ja ne znam gdje sam, ne znam gdje sam. Ko si. Da. Daj bre, pada. Daj da se popnem. Gaj, i svinče se popilo gore. Ubije i hrana nam treba. E, ali napravi pa, nešto onako malo u visinu, što mi roka bre. A, dobro se. Ej, napravi nešto malo u visinu, brate, da vidimo ovo. Vidit ćete, 100%. Pa ne vidim, napravi nešto u visinu malo. Čekaj se. Pošto ne znam gdje si. Da vidiš? Gdje si? Skakuće. Ne vidim što da će. No, daj probat ću ti nađem, otkrili ti znam gdje si. Uđi bre vamo svinjovo. Ajde, stakovao sam se samo za tebe na školu kocki. Beše, bili smo blizu obave, da. Bili smo blizu mora. E, znaš šta mrzim? Bili smo na obave. E, znaš one male zombije? Koje male? Mali zombije, bre, što znaš sad imam. A, mnogo su opet. Ha? Mnogo su dobri. Mnogo su dobri, ome mnogo nerviraju. Dobre, jesu. Ej, vidim te. Vidim s tebo kuću tvoju. Ja tebe ne vidim. Ja tebe vidim. Vim creepera. Mislim da si izbagovao. Ili samo mi nije izrenderovao. Reaper izgleda kao da skačeš brate na vodu. Pa skaču. A ne na vodu. E, vidim te. E, tamo ti je enderman. Ja odavde kod vogla ti služi. E, pošto si vidio desi da ja krenem da se spuštam, pošto ja do jutra neću se spustim. Eno ga enderman, mamu moja. Da li da gubim? Enderman, ne. Ili nećeš da gubiješ? Gubit ću ga. Jel imaš ovo, mač? Dođi sam to, ajde, jem. Sad ti kažem koliko sam se stakovao da bi me... Ubio sam ga, ej, i dobio sam ender prvo. E, sad se teleportam imam. Ubio sam još jedan.
Beži! 35 sam se stakao ovog puta, ali kockica do tebe. Gde si stavite? Vidi kako nam lepa kućica leta. Da vidim. Evo. Wow. Daj malo da ju ukrasimo, čekaj. Potrudio sam se. Ček, sad ćemo pravimo. Napravio sam furnace. Ček, ovaj ne može. Ček, dužem neki. Evo, na Daisy. A, šta kažeš? Je li lepo? Lepo. Samo vrata napravim. Ovdje. Ne želim noćne posetioce. E, daj bar da napravimo krevete, da čekaj. Pa napravi. Jel će ovo nam bude za sad kuća? No i ogres, sutra ćemo da napravimo bolje. Au, greška. To je sad ovako. Pogrešno sam napravio. A sutra mislim na Minecraft. A. E, čekaj. Ja, moj krevet na levu stranu da. Zvoni mi, fiksno, sve ću se vratiti. E, aj leži samo da spavamo, legni. A. Spavamo zajedno, bože. Čekaj da legnem. Da se spavamo. I budni smo. I napolju je zora. Napolju je zora. Eto nam tajno. Dva ova česta. Gdje ovo hrana da stavimo da se peče. Nema pojezna ništa. Šta je? Gagim gdje imam pečeni drv. Ja ne znam. Ja se izvinjavam. O, samo se ti izvinjavaj, nema da dobiješ i bilo. Ej, napravio sam chest tu, stavio na iteme koji ti ne trebaju. Zašto si stavio cveće? Ma ne cveće, pa ova šta lepo da bude. U kopčegu. Pa dobro. Što je najče, što je najgore, i ja imam cveće kod sebe. Sada alatke imamo pravi. Ej, mogu da te odvedem vamo da vidiš gdje sam našo cave? Sad ćete idemo tamo negdje da se preselimo. Znači ćemo negdje gdje je ravno, brate. Mnogo ima je brda i planine, zore i tada. Ajde idemo u putovanje, samo napravi alatke sve koje ti trebaju. Ej, napravi mi još jedan mač. Sad ću. What the jockey just earned... Earned a achievement. Šta just earned? Ma achievement si bre dobio bre. A ja. Pa profesionalac. Like a boss, ne. Like a boss. Boss. Kako boss? Like a boss. Šta si rekao, mač? A, napravi mi meni jedan mač, ovaj mi je pokaj. Evo ti dva. Ja ne treba. Šta ti jedan ćeš da dobiješ. Dosta mi. Ajde ću ja pokupim ovdje. Ovo. I ovo. Samo sekund, sad ću joj dođu.